Nemanja, ja tebe znam po Savamali. Nekako te uvek viđemo što god da radim, pa me interesuje otkud ti ovdje i kako je to sve počelo. Da, pa bavim se Savamalom. Počelo je u okviru projekta Beograd 2006. sa grupom arhitekata, arheologa, istoričara. Predstavljali smo priču o budućnosti Beograda, viziju neke budućnosti Beograda na Venecijanskom bijenalu arhitekture. Jedna od tema, pored tog trećeg Beograda koji smo počeli da obrađujemo, bila je i Savamala kao nešto što je tu onako svima pred nosom, a i dalje nekako nema svoju funkciju u novim potrebama grada, samo nekako život prolazi kroz nju, uopšte nije ni vidljiva, ni iskorišćena na način koji priliči jednom tako kvartu u jednoj takvoj metropoli. A rekao si mi malo pre da si vezao u stvari tu priču u istom trenutku i za svoje podiplomske studije. A pa da, nekako... Da, nekako simultano se to događalo, jer to otkrivanje Savamale je mene zainteresovalo za neke teme koje su se ticale više urbanizma, životne sredine i nekih drugih. Tako da sam upisao jedan ovako interesantan program u okviru Univerziteta za mir Ujedinjenih nacija koji se bavi ekonomijom gradova, koji je ovako u stvari bio i idealan za mene u ovoj poziciji. Se bavio razvojem urbane sredine. S te strane, te studije su bile jako interesantne jer su mi nekako davale dovoljno materijala i znanja da mogu da procenim šta ima smisla, šta nema smisla, šta može najlakše da preživi u ovim uslovima. Mislim, i tebe srećem ovde stalno, ali sad kad vraćam film ne mogu da se setim kad smo u stvari počeli da sarađujemo. Pa sećaš se prošle godine kada smo spremali Mixer Festival, kada se Mixer Festival preselio u stvari u Savamalu. Ja sam tada došla iz Nemačke i nekako drugi put za redom su me zvali da im pomognem i ovaj put kad su mi rekli Savamala i celu ideju oko revitalizacije, ja sam rekla, aha, dobro. Tako sam bila prozvana da radim tada spoljne odnose sa partnerima, tada smo se u stvari upoznali. Kao što znaš, jako su malo ulaganje, onda treba pokrenuti i neke nevladine entitete da investiraju, a opet podići vidljivost tako da oni zaista prepoznaju svoju korist u investiranju u ovakve priče. Tako da i kroz rad na samom festivalu i dublje ulaženje u temu, u istoriju ovog kvarta i kod mene se pojavila, naravno, i ne samo vezanost na neki način, vezanost i odgovornost je kod mene izgradila da treba nešto da uradim zajedno sa ljudima koji rade ovde. I onda je to povuklo dalje i mnoge druge aktivnosti nakon Mixer festivala. To je bilo onda zatim nemačka televizija Metropolis, Arte kanal, radili su jedan prilog onako poveći iz Srbije i mene su pozvali da vide šta u Beogradu što bi mogli da isprate u smislu kulture. Tako da sam ih dovela ovde i radila sam njima onda dve nedelje na filmu, u stvari u samoj Savamali, gde iz te moje odgovornosti koje se izgradila i smo došli na ovo, a onda zatim i Goethe-Institut i Urban inkubator projekat, koji je bio nekako logičan. Koja su ti najranija sećanja vezana za Savamalu? Šta te vezuje za ovaj kraj? Pa znaš kako, moj otac je radio nekada u zgradi geozavoda. I sećam se kad sam bila mala i kad sam dolazila njega da posjetim, i dalje imam sliku potpuno i osjećaj impozantne, potpuno vizije kada uđem u zgradu. Tada su s leve i desne strane postavljale vitrine sa nekim kristalima velim, koji su meni tad kad sam bila mala izgledali kao dijamanti koji se sijaju, koji su tad. Drago kamenje, da. Drago kamenje. I uvek sam se pitala kako nema čuvara da to čuvaju. I uvek mi je ta zgrada onako bila impozantna, ali sećam se, sledeća slika kada izlazim iz zgrade geozavoda su bili sve kamioni. Tako da ja nikad nisam videla ništa druge, sam kamiona, buke i da treba dati što pre da odem. Mene asocijacija možda za Savamalu je ovako najjača Žarko Lošević u filmu Šmeker. To mi je, a ovako mene je posao vezan za Savamalu, najviše. Kako vidiš da će ovo da se razvije, kojim tempom? Pa... I u kom pravcu? Pa komercijalizovat će se, ali ćemo kontrolisati tu komercijalizaciju. Neće biti svi mi tu da ipak održimo taj neki nukleus ljudi,
i da kvalitetnim programima određeni tip publike ovde vežemo. Zadržimo. Zadržimo, da. A šta će bude sa Savamalo? Pa već dolaze ljudi koji su nešto radili ovde, sad traže da dođu da žive, da ne znam. Ja znam nekoliko ljudi koji su radili programe koji su sad kupili stanove ovde. Koji, ono, sviđa im se energija ovog prostora i dolaze. Mislim, neminovno je i to da će da se promeni struktura Savamale. Demografska, misliš? Pa da, da, dosta ljudi će da se odseli jer ovaj... ljudi s kojima sam ja imao prilike da pričam, dosta njih je htelo inače da ode iz ovog kraja, nije moglo da proda svoje nekretnine, pa su sad kroz ovu popularizaciju kraja uspeli da prodaju nešto po cenama za koje ne bi mogli da prodaju pre par godina i uspeli su da reše neke svoje probleme na taj način. Ja sam Nemanja Petrović, radim za Savamalu i za Beograd. Ja sam Milena Beric, ja radim za Savamalu i za Beograd.